Vi žene, kako vi znate da upropastite stvar? Pa to je neverovatno. To je kako vaš mozak, šta on radi je stvarno. Znate kad vas pukne strast? Strast, sama reč, niske strast. Nije niska ljubav. Ljubav je ništa, strast. To je mnogo intenzivnije od ljubavi. To kad te puke, kad vas ta hemija pukne, kad ste vi sad, ne znam, na stand-upu, na svirci, bilo gde kad ste, tebe kad pukne ta strast, ti ne pitaš da li te neko gleda. Ne znaš, da li ovom priča, da li ovaj svira, da li ti tu bivši, ništa, ti se krljaš. Vi ste gurnuli jezik i jedan drugom usta kao dva tinejdžer, znaš, vrtite jezike, udarate, gotovo. Znači, ništa te ne zanima. Hoćemo do mene, hoćemo, sve vas radi, konobar nisi platio, daješ 2000 i ne pitaš da li ima kusur, ne možeš da izdržiš. Izdržiš napred, zaustavljaš taksi, onaj što stoji kroz železničko, nema veze, najskuplje, samo daj vozi me, ne mogu više da izdržim. Sedaš unutra i njemu ostavljaš više para, dolaziš od tebe, ti si na osnovu, otvaraš se, uzmeš zgradu, ajde, tu te ona malo hvata, uzmeš da ne prođe čisto. Uđeš, dolaziš do lifta, ne radi lift, jebem ti peru domara, kako sada ne radi. Onda se pete na osmi, ti trčiš stepece, pa te ona zaobiđe, pa ti nju zaobiđeš, uzmeš. Pa stavite na četvrti, tu je poluvreme, tu se malo hvatate, znaš. Onda dođeš po tebe, onda opet odključavaš, ulaziš unutra, ona izuva letnje čizme dolje. Ajde, ti vučeš, ajde, jedno. Onda je ostaviš da ona trese to malo. Ti uđeš, ideš do dnevne sobe, samo otvoriš sobu, javiš se, ćao baba, zatvoriš, nastaviš dalje. Uđeš u dnevnu sobu. Tebi je kao muškarcu prvi put, možda posle 15. godine, sva krv tamo gdje treba. Ti si bled, ali nema veze. Ti si oduševljen, ona hoće da ga uzme. Ne, ja ću, rekao. Ko te vidi? Daj da pošaljem drugarima, majke mi. Sva krve tamo gdje treba, zato što ti ne razmišljaš šta će ona reći, da li će na tebe, ne, gotovo je, to je to, skinete se, sve sjajno i ti tamo da kreš, ona stani, šta je, a kondom, da, baš sam, ja sam baš o tome isto razmišljao, sve vreme neko ovo podomora, neko, nemaš pojma da li ga imaš, već je krenula tenzija, kreneš da razmišljaš, krv se vrati u glavu, razumeš, ti kreneš da razmišljaš, znaš, ako ga nisi dobio za rođendan, ti ga sigurno kupio nisi. Onda otvoraš fioke, nema, gotovo je, njega nema. Nađeš onda neki kondom, pa se pita sad i šta će biti. Onda nađeš i onda jebem ti kutiju kondoma i otvara. Ona je celofan, ja grizem, ajde, onda ona čeka, ja, pa si mes naložio, pa neće, pa krizi, ajde, pa nož uzimaš, ajde, upit. Pa onda otvoriš, onda uputstvo, pa uputi me kako da nađem ribu za seks. Sad je lako. Onda otvoriš kondom, pa opet zubi, evo ga. Koja je prava strana? Hoću da mi navedeš taksativno koja je prava... Jebo, ti izmislili su Space Shuttle, ne mogu da izmisle crticu da mi pokažu koja je prava strana. I onda uđe... I onda čuveni zvuk. Odi u fikus! Daj drugi, stavi ga, gdje sad da ga stavim, gdje? Na glavu! Onda mi malo slažemo, priznajem, i mi malo lažemo, malo samo. Evo, muškarci, sa vama se nisam dogovarao, ne poznajemo se, ali znam da svi koristite isto. Da bismo spasili situaciju, kažemo čuvenu rečenicu, ajde, poljubi ga samo 2 sekunde. Normalno. Ali nikad nije bilo 2, ovo prošlo 5, čudi čudi, ajde. Uvijek se bila loša u matematici.
I onda da, malo smo spasili situaciju. Kaže, da, ja sam nastavio. Sebi. I ona krene da stavlja. Kako ona kreće, tako on. Gleda u mene. A šta mu je? Ne znam, pitaj ga. Evo, popričajte malo. Koliko se ja s njim pričao u kupatilu, šta ti je, brate, ajde. Smo kod kuće sve, okej. Okay.